Kad mi je bilo 6 godina, video sam jednu veličanstvenu sliku u nekoj knjizi o prašumi koja se zvala Istinite priče. Slika je predstavljala zmijskog cara kako guta neku zver. Evo tog crteža. U knjizi je pisalo: Zmijski car guta svoju žrtvu celu, ne žvaćući je. Počeli smo tako što mi drug, našli se nas dvojica, izašli se prošetamo i da pričamo o ovome. Pa smo nas dvojica, naravno ova ideja nije tad uopšte bila ni približno kao što je sada, pošto mi sad imamo sve, ceo proces razrađen oko cene i svega, ali tad nije to izgledalo. I onda smo dobili, to, opet sam ja dobio poziv na Startup Weekend koji je bio ove godine, tu smo osvojili prvo mesto. I gde smo tu uspeli još sa nekim mentorima malo da usmerimo celu ideju. Posle takmičenja smo naravno prošli neko vreme gde smo uspeli da razrađujemo, ali sam ja imao neke kontakte pa sam se javljao ljudima. Ali najveći problem na početku nam je definitivno bio da nađemo studio i ljude i te sound editora, ajde da kažem, koji bi nam snimali te audio knjige. I to nam je onako kad smo pričali o tome, bolila nas je glava, zato što smo znali da ćemo morati najverovatnije sve tri stvari da povezujemo. Znači i neki poseban studio i da nađemo profesionalne naratore i da nađemo ljude koji će nam na kraju krajeva srediti taj zvuk, da bude kvalitetniji. To je jedna od najbitnijih stvari na platformi. I sticajem okolnosti, na tom akceleratoru, u poslovnom inkubatoru, bila jedna žena koja poznaje ove ljude iz Multiradija. I kad smo mi čuli da postoji Multiradio, da postoji, znači da imaju svoj prostor, profesionalne naratore i sound editore na jednom mestu, mi nismo mogli da verujemo. I jer nam je to bila eto, jedna od najvećih stvari, najbolnijih stvari. Ja se njima javio samo s mailom, sa idejom i oni su, kad smo došli, kad su zvali su nas na razgovor, kad smo došli da pričamo, oni su bili oduševljeni. I mi nismo mogli da, zapravo mi je jako bilo drago jer je neko uspeo da vidi isto što i mi vidimo. I oni su zapravo pro bono ili besplatno nama čak i snimili Malog princa kao demo verziju da nosimo investitorima. I to je i koristilo nam jer sam ja sad kad sam išao na razgovore sa dva investitora i pustio im Malog princa da oni odslušaju i da zapravo vide nešto opipljivo. Knjiga priča o svojom drugom mjestu, a na Republičkom u Beogradu smo osvojili prvo mjesto. Znači, postojala su tri kruga. U prvom krugu je mogao bilo ko da prijavi sa fakulteta ideju, i onda je stručni žiri u odnosu na biznis plan koji je nudila ekipa ili ta ideja, oni su onda izabrali, mislim da je bilo 10 timova za Novi Sad, za lokalno takmičenje. Na lokalnom takmičenju smo onda predstavljali, prezentovali ideju, i tu smo mi dobili drugo mesto. I prva dva mesta su išla na Republičko. Na Republičkom takmičenju je bilo, pa je mislim isto 10 timova sa svih univerziteta u Novom Sadu. Znači imali smo Kragujevac, Niš, ne znam ja koliko je bilo, i tu smo osvojili prvo mesto. Ne znam šta nas je izdvojilo od svih ostalih, bilo je puno ekipa, ali mogu da kažem da u suštini naša prezentacija je jedina pričala sa korisnicima. Znači, to je fokus bio toga što ja prezentujem i cijela ideja da dočaram taj osjećaj koji imaju ljudi, tj. Koji će imati sa knjiga priča. I mislim da nas je to izdvojilo od svih ostalih, jer mi ni u jednom momentu nismo pričali o brojkama, o ne znam, nekim troškovima, ne znam šta, nego smo pričali o tom osjećaju i prilagodili smo priču krajnjim korisnicima, tj. Ljudima koji će zapravo jednog dana u budućnosti koristiti naš proizvod. Knjiga priče će biti online platforma za prodaju srpskih audio knjiga. Što znači da će sve knjige koje su napisane ili prevedene na srpski jezik biti prebačene u audio format i bit će na platformi. S obzirom da sam ja prošle godine isto radio na jednom proizvodu koji nije baš bio uspešan, ali sam dobio iskustva. Umeđu vremenu smo išli na neka razna takmičenja, mislim da smo već bili na 6 takmičenja. Negde smo dobili nešto, negde nismo, to jeste osvojili, ali smo dobili to iskustvo koje je bilo bitno. I tako smo zapravo nas dvojica zajedno počeli na ovome i eto sad ćemo uskoro, mislim nije baš uskoro, ali za nekih 4 meseca razviti platformu. Imamo studio smo već našli koji će nam snimati, a to je Multiradio iz Novog Sada. Jako smo zahvalni što su oni hteli da sarađuju s nama, iako je to bila manje više ideja kad su mi došli kod njih, ali nam je drago što vide tu neku budućnost u tim audio knjigama, kao i mi. Lisica učuta i dugo je gledala Malog princa. Molim te, pripitomi me, reče ona. Vrlo rado, reče Mali princ, ali nema mnogo vremena. Treba da pronađem prijatelje i da se upoznam s mnogim stvarima. Čovek poznaje samo one stvari koje pripitomi, reče lisica. Ljudi nemaju više vremena da bilo šta upoznaju. Oni kupuju gotove stvari kod trgovaca. A kako trgovaca nema koji prodaju prijatelje, ljudi više nemaju prijatelja. Ako hoćeš prijatelja,
pripitomi me. Što se tiče tih takmičenja, nama je to bilo odlično iskustvo. Ne samo na ovom poslednjem, za najbolju studentsku ideju, nego i prethodne, jer smo tu dobili povratnu informaciju od ljudi. I zapravo su nam čak i neki ljudi prilazili da nas pitaju da li zapravo ćemo time da radimo i prilazili su nam čak i par ljudi koji imaju nekog u familiji koji ima oštećen vid. I onda kad smo vidjeli da tu postoji šansa da i tim ljudima sa oštećenim vidom i ljudima koji su slepi možemo pomognemo, smo vidjeli u stvari da smo u nekom možda dobrom putu i da jednostavno to možda postaje više od nas jer pomažete nekim ljudima koji stvarno nemaju nikakvu šansu da čitaju, ali će moći možda da slušaju neku knjigu. Trend u svetu posljednjih 3 godine za audio knjigama je samo rastao. U Americi svaki treći čovjek je slušao barem jednom audio knjigu. I mi sad pretpostavljamo da bi ne bio u toj meri trend u Srbiji, ali da ima prostora. I za Srbiju, za Balkan i za dijasporu. I mi hoćemo to da iskoristimo i da jednostavno pokušamo, ako ništa drugo. Jer je to, nemamo šta da izgubimo. Mladi smo, samo vreme, eto nešto malo novca, ali eto, kad vidimo da možda možemo da pomognemo nekim slepim osobama i da uradimo nešto veće od samih nas, mislim da na kraju dana je sve se isplati. Prošle godine sam radio na ideji online platforme za učenje stranih jezika. Jer će i to postati trend u Srbiji da se uče jezici preko interneta, to jest preko Skype ili kako god. I video sam tu prostor, ali nažalost ekipa s koja je radila sa mnom nije videla to što sam ja video i onda smo se razišli. Ali me to nije, mislim malo mi je bilo žao, ali umeđu vremenu se pojavilo ovo, pa sam prešao na ovu ideju i eto, na kraju se ispalo ovako kako je ispalo, gde smo osvojili više od dva takmičenja, negde nisu bile novčane nagrade duše, ali ja sam umeđu vremenu na toj prvoj ideji dobio dosta iskustva i poznanstva i onda sam mogao brzo da iskoristim, mnogo brže da iskoristim za knjiga priča, gde smo uspeli u nekom jako kratkom vremenu, mi smo ovo u martu počeli da radimo, gde smo uspeli od marta do sada da imamo neka dva gostovanja, da osvojimo 4, ja mislim, nagrade, 2 su bile novčane, gde sam uspeo da upoznam jako puno ljudi i da smo imali mentore koji su nas uspeli malo usmeriti u nekim stvarima, tako da smo uspeli, na kraju sve ispalo kako treba. Učestvovao sam na, mislim da je preko 6 takmičenja, jedan akcelerator je bio program. To je bio u Novom Sadu, to je Rasti akcelerator, bio je u poslovnom inkubatoru, onda je bio Startup Live u Beogradu, bio sam na EU for Tech Business Investment Forumu, u Beogradu isto, gde sam uspeo zapravo da pričam sa 2 investitora, kako bi im približio knjiga priča i da kažem neku prvu rundu razgovora smo završili pa ćemo vidjeti za dalje. Bio je Startup Weekend, tu smo dobili prvu nagradu, tu nije bila nikakva novčana nagrada, nažalost. Bio sam za najbolju studentsku ideju, tu smo dobili prvu i drugu nagradu, tu su bile novčane. Da, volontirao sam za Exit. Prvi put mislim da je bilo 2015. godine. Tad sam prvi put ušao u bilo kakav da radim nešto. Bio sam volonter i super iskustvo. Radio sam u marketing sektoru, gde smo manje više mi bili lica Exita, jer su nama ljudi dolazili za informacije, mi smo pomagali ljudima koji dođu na pute. To sam radio 3 godine, 2015. 16. 17. Stekao super iskustvo, upoznao odlične ljude i eto, to je bio prvi moj dodir sa nekim poslom. Primjer pet takmičenja, par puta zapravo pobegnem sam sa slušalicama i šetam se po Novom Sadu da mogu da se malo fokusiram oko toga i da se opustim u krajnju ruku, jer velika je stvar kad se pojaviš pred nekim ljudima i treba da prezentuš nešto što voliš pa da ne zabrljaš. Trenirao sam košarku 12 godina, počeo sam u prvom razredu, ili ne, sa 6 godina sam počeo i trenirao sam do 4. srednje. I onda je tu bio manje više taj izbor da li nastaviti s košarkom ili krenuti u nekom drugom smeru. Izabrao sam u drugom smeru i evo me ovde. Brat i ja, rođeni brat, smo, kad niko nije imao YouTube kanal, pre, mislim da je preko 8 godina, napravili svoj YouTube kanal gde smo došli u prvi put u dodir s nekim marketingom tada i sa nekim kao biznisom. Kanal je bio za igricu Dotu i Dotu 2 kasnije i radili smo to do neke, mislim da je druge srednje. I dobili smo preko milion views-a, pregleda i eto, ali smo
smatrali smo da treba da stanemo, da jednostavno nije bilo više prostora za nas. Što se tiče budućnosti, sad sam više za... fokusiram da knjiga priča izvučemo do kraja. Znači, negde je plan 2020. ako se sve desi kao što smo planirali, da pokrenemo u januaru negde. Ali imamo jako puno stvari umeđu vremena od koje treba da uradimo. Znači, treba da sa ovim studijom što su dogovorili, znači s multiradijom, da snimimo knjige neke, da skupimo pare, da snimimo knjige, umeđu vremena možda i nađemo investitora, ali i da, čekamo platforma da se završi. Kad sam počeo s tim, naravno ništa, nisam znao nikog ni u industriji, ni neko ko bi mogao mi pomogne, ali sam se javljao ljudima, slao im mailove i kao, ej, imam ideju, ajde da mi uložite pare, iako je to sad meni smešno jako, sad kad imam nekog iskustva. Ali su zapravo ljudi, kad sam ih pitao, zapravo su hteli da pomognu. I ljudi iz poslovnog inkubatora u Novom Sadu su me zapravo izvali na razgovor i oni su mi, to im se stvarno hvala do neba, pošto je tu sve počelo, oni su mi zapravo dali su mi besplatno da učestvujem na Startup Weekendu prošle godine. Startup Weekend valjda košta 50 eura, ja tad ne bi uložio pare u to, niti sam znao o tome, ali kad sam se našao s njima, oni su mi čak i ponudili da ja prezentujem tamo za besplatno i sve, i tu je zapravo sve počelo. I ja sam umeđu vremenu bio na par takmičenja, dobio sam i besplatno mentorstvo od Erste banke na jednom takmičenju, gde sam upoznao jednog Sretena, kojim isto čovjek pomogao jako puno, i dan danas smo u nekom kontaktu, pa eto uspijemo neko da se čuvamo i da im pomogne. Ali tu je sve započelo. I umeđu vremenu sam dobio jako puno iskustva i danas sam ovde zbog svega toga što se desilo u prošlosti i jako mi je drago što se to desilo. Iako je ta ideja prethodna propala, knjiga priča, koliko ja vidim, ima svetlu budućnost i zbog ovih takmičenja i pobeda i zbog ljudi koji su nam prilazili posle. Jer je jako puno ljudi dolazilo i reklo, e, super, ajde probaj to, dali nam sugestije. Mislim, prvo su bili su toliko srećni za ideju da su čak pitali kao, ajde, hoćete to, ajde, javite nam, pošaljite nam mail i sve to. Tako da su to neke stvari koje su nas, barem mene motivisale. Osim toga, velika je stvar kad radite na nečemu što volite. Za vas, koji isto tako volite Malog princa, kao i za mene, nije ni malo svejedno da li je negde, bog zna gde, jedna ovca koju ne poznajemo pojela ili nije jednu ružu. Pogledajte nebo. Zapitajte se, da li je ovca pojela ružu ili nije? I vidjet ćete kako se sve menja. I ni jedna odrasla osoba neće nikada razumjeti da to ima toliko značaja.